Mogu da pričaju svakakve stvari o našoj zemlji, ali u jednome se ceo svet čini se slaže. Srbija je zemlja hrane. I činjenice govore u prilog toj tvrdnji. Mesni delikatesi, pršute, šunke, kuleni, slasni mlečni specijaliteti, sirevi mladi i stari, kačkavalji, trapisti, voćni sokovi i destilati. Čine da Srbi ako nešto znaju, znaju da dobro i kvalitetno jedu. Od severa Vojvodine do krajnjeg juga naše zemlje svaki kraj je poznat i specifičan po nekom jelu, po nekom mirisu i ukusu, po određenom delikatesu. Zato kada dođete u Krivi Vir, mestašce u Boljevačkoj opštini, verujte da ukusnijeg ovčijeg sira nećete pronaći na drugom mestu. Možda ste to i čuli prethodnih nedelja u našem izveštaju sa Krivovirske sirijade, ali tržište vapi za ovim proizvodom. Tradicija ovog kraja odnosi se na ovčarstvo. Proplanci koji okružuju ovo mesto od davnina su se beleli od ovčijeg runa. I ovo mesto je čak stvorilo i svoju autohtonu rasu ovaca zvanu Krivovirska žuja. Danas, nažalost, žuje, ali i ovčara ima sve manje. Domaćinstva su se spala na po 5-6 ovce, po jednu kravu, da je nekad svako domaćinstvo čuvalo po 10 i 15 krava, sada to više nije tako. Nekad je samo naše domaćinstvo čuvalo po 100 ovaca. Mi trenutno čuvamo 20, mislim lično ja 20, zato što smo se više predodredili na krave, imamo kući farmu krava, tako da ne možemo sve, ali uvek postoji vreme da se ode i gore. To je ljubav i tradicija kuće, jednostavno naša kućna tradicija. Krivi Vir izumire, mnogo je malo ovčara ostalo, tu ima nas trojica koji se bavimo ovčarstvom i koji čuvamo tu autotonu rasu, krivovirsku žuju. A dosta su ljudi kupovali od mene, znači raširila se ona u Srbiji. Nema je u dovoljnom broju, ali ima. Znači, ima i okolina Despotovca, ima je i okolina Knjaževca, Boljevačka opština ima maltene skoro u svim selima. Nije to neki veliki broj, jer svo stočarstvo, sva je stočni fond u Srbiji opada. Samim tim i krivovirska žuja. Ali da bi opstala, eto, ljudi se povuku zbog te subvencije, pošto je jača subvencija, malte ne, kad bi ta subvencija bila redovna, znači ona više vredi nego možda jedna ovca koja se da na klanje. Jer ovcu na klanje sada ako daš ne možda uzmiš od 10.000, a ti imaš 11.500. Dobro, rekao sam 11.500 bruto, od toga nam matična služba uzima 20%, znači nisu nama čiste 11.000, znači imamo tu 2.500 koje dajemo matičnoj službi, znači nama je čista 9.000. Ali gledano realno, znači subvencija pokrije malte ne celu ovcu kad je daš na klanje, na tržište. Pa vidite kako, to je rasa koja je mlečna, znači mi muzemo ovcu, pravimo sir, to nam je jedan deo od prihoda, jer u ovčarstvu sad u ovo vreme imamo tri vrste prihoda. Znači kad prodamo jaganci, kad prodamo sir i treće je subvencija. Subvencija je isto značajna za krivovirsku žuju, zato što je ona autohtona rasa i imamo po dve osnove primanja. Znači imamo 7.000 po grlu po osnovnoj premiji i imamo 4.500 po grlu za autohtone rase. Međutim, problem je što ta premija za autohtone rase mnogo kasni. Ja čak šta nisam i za 21. dobio. Mislim, to je žalost, ali je istina. Delimično i zbog takvog odnosa države prema retkim preostalim ovčarima u ovom kraju, ali delom i zbog toga što je sve izraženiji trend odlaska mladih iz ruralnih krajeva i broj ovčara, ali i broj grla se drastično smanjio u prethodnom periodu. Uostalom, vidljivo je to i na primjeru gospodina Joksimovića. Pa smeta mi. Ja sam imao svoje vremeno 150 grla, sad sam sišao na 100 grla. Znači, trenutno imam 100 starih grla, imam 20 ženki za podmladak, imam neke da škartiram pa da bi podmladio. Da je to išlo redovna isplata, sigurno ne bi došlo do smanjenja. Ali znači to mi mnogo znači kao i svakom domaćinu. I ta subvencija je mnogo značajna da dođe u ovo vreme, u septembru, najkasnije oktobar mesec, a možda i pre, da ja obezbedim hranu za zimu. Znači meni je 6-7 meseci stado na ispašu. Ali znači bude loša godina kao što je sad, na primer, kukuruz poplavljen, nije rodio, treba da kupim stočnu hranu. Ja kabastu hranu spremim, znači da to nije problem, ali mi je problem zrnasta hrana. Problem je stočno brašno, problem mi je kukuruz, to moram da dokupim. I tako najbolje sada se kupi stočno brašno. Evo sad, na primjer, stočno je palo na 21 dinar, a ja sam ga plaćao i po 40 dinara kilogram stočno brašno.
E sad, dajte vi meni sad pare kad je jeftino da ja mogu da završim posao. Ali, šta je tu je? Ljubav prema krivovirskoj žuji i tradicija u poslu ipak gura našeg sagovornika da nastavi sa poslom. A glavna osobina ove rase, njena mlečnost i pogotovo kvalitet mleka, doprinosi činjenici da i sir iz ovih krajeva ima jedinstven šmek i ne ostavlja ravnodušnje. E, gledajte, kod nas je tempiran maltene pripust, prirodno tempiran. Naše ovce puštaju ovna od 1. augusta do 15. septembra. I tako da imamo jagnjenja tamo od 1. januara do 15. februara. I po meni, za mužu to je idealno. Znači, kad se tebi ovce jagnji u januaru, ti imaš februar, mart, april da ti očuva jagnje i već kraj aprila, početak maja krećeš sa mužom. Meni je muža najbitnija. Ja, najveći mi je prihod i najčistiji mi je prihod od sira. Jeste muka, ali je veliki prihod. Znači, ja sir prodajem na 1.500 dinara. Tu me ne košta ništa ishrana. Znači, ovca pase, stavim joj krupicu, so, ona liže. Znači, jedini rashod je so. Jedino velika je muka za mene i za suprugu. Supruga mora da podsiri, da sredi, da ovo i da normalno čuvaš ovce. Pa, moj sir se pravi na obloženoj Kučajskoj planini koja se zove Brezovica, gde se stado napaša, mislim, pase prirodnu travu, ima različito bilje, pije prirodnu vodu, bogato svim mineralima, ima svi mogući čajevi koji postoje te ovce pasu, jednostavno klimatski uslov. Naše ovce, znači, pasu raznu travu. Ja gde mi je farma, znači to je nadmorska visina 600 metara. Znači tamo ima bilje raznovrsno, znači podneblje je tako i jagnje je mnogo ukusnije nego ravničarsko jagnje i sir je ukusniji. Znači sama priroda, biljke koje rastu, znači to je idealno za stočarstvo. Ne možemo da proizvedemo sira koliko nam kupci traže. Rečenica je koju lokalni ovčari konstantno spominju. Recept nisu promenili decenijama, te ga proizvode na način kako su naučili od svojih predaka. Znate kako, mi u maju mesecu imamo ono staro, ne znam kako sad to da objasnim. To je jedna manifestacija i jedna tradicija koju mi održavamo. Skupljamo se par porodica, onda pravimo bačiju, naše vlaške bačije. Tamo bude oko 200 ovaca, postoji pastir koji čuva, mi plaćamo čoveku i onda imamo određeno vreme kad svako uzima svoj sir. Znači, negde oko 17. maja je merenje mleka, tada se okupljamo svi. To je jedno veliko druženje, jednostavno sećamo se kako su naši preci nekad to radili. I onda kad dođe moj red da ja uzmem sir, ja tamo budem po 2-3 nedelje. Imam svoju kolibu, svoje uslove. Imamo, kako da vam objasnim, sva prirodna bogatstva koje postoje na svetu mi imamo tamo. I onda muzu se ovce, siri se, podliva se, seče, stavlja u burad i može da se čuva čak i do godinu i po dana i dve. U idealnim uslovima, znači, ovca da pola litra na mužu, ali znači to je maj, juni. E sad, kako vreme ide, ona sve smanjuje mleko, međutim, gustina mleka je veća i manji je otpad na surutku. Znači ti u avgustu sad mnogo malo imaš otpad na surutku. I obično ovca da tu 10-12 kila sira za sezonu. I mislim, to je solidan prihod. Kad, znači, na 10 kila tu su 15-18 hiljade, ti uzmeš od ovcu prihod. Jagnje je druga priča. Jagnje se maltene 30% pojede. Pa stari način, znači mleko se podlije, ujutru podmuzeš, podliješ mleko. Posle jedno 2-3 sata isipaš ga u cedilo. U cedilo stoji, cedilo visi. Okreneš ga nekoliko puta kad se iskaplje. Ti ga na tezgu, imamo tezgu napravljenu drvenu. Staviš ga na tezgu, istezguješ. I znači to bude na tezgu sat i jače. I posle toga isečeš viliju, staviš je u posudu koju skupljaš. Posoliš i to je to. I znači uslov je tu. Dva puta nedeljno se mora opere sira. Znači, taj sira skuplja kajmak. Znači, taj sira je srednje slan, nije ni preslan, ni malo, znači onako.
ni malo spava, ni mnogo, znači, ali skuplja kajmak. Znači, to moramo dva puta nedeljno, žena to odradi, pokupi kajmak od ozgo, opere krpu, opere posudu i tako što završi. Gotovo sve prodaju na kućnom pragu. Količine su umanjene u odnosu na ranije zbog manjeg broja ovaca, ali potencijal koji leži u prodaji ovčijeg sira i prerađevina od ovčijeg mleka je ogroman. Znate kako, taj sir nema cenu. Verujte mi, nema cenu. Najiskrenije. Ovde se kreće 1500 dinara. Pa znate kako, kad je sve dobro i kvalitetno, to ne traje dugo, to se za čas proda. Tako je i sad. Ne samo sada, nego i zadnjih godina. Međutim, taj potencijal ostaje neiskorišćen. Neće niko da muze ovce. To je problem. I teška je muža. Tu ne može mašinski, tu samo ručno muže. Znači, tu mašinski ko muze, on provede, ako ja za sat vreme pomuzem 70-80 grla, njemu će trebati 3 sata. A sad je vreme dragoceno, znači svi smo u ovo. Jeste meni muka, pogotovo maj i juni kad to malo budem nabreklo vime i ja još dok ne uhodam ruke, znači to bude naporno, ali kad te para povuče, onda ti ništa nije teško. To je i cilj nedavno održane sirijade, da probudi uspavanu istočnu Srbiju, prodrma i pokaže da budućnost u ovom kraju može da bude i tekako svetla, ako se samo iskoriste lokalni resursi koji stoje na dohvat ruke. Naravno, lako je poručiti ljudima da se vrate ili dođu da žive u ovaj kraj i samo da zasnuju stado ovaca, jer je ipak potrebno mnogo truda i rada, a pre svega iskrena želja za bavljanje ovčarstvom. Ipak, ovaj prilog može da bude poruka svakome ko bi pokušao da se upusti u posao uzgoja ovaca i prerade ovčijeg mleka, da tu leži definitivno dobra perspektiva i što je najvažnije, postoji ogromna potražnja za proizvodima.